16. po redu memorijal Đura Prokić održan je po tradiciji u prepunoj hali škole Jelica Milovanović u Sopotu. Turnir je ove godine okupio preko 400 karatista koji su imali šansu da provere trenutnu formu i adekvatno se pripreme za predstojeće iskušenje. Čitava manifestacija održana je u režiji karate kluba Diplomatik, a čast da svečano otvori turnir pripala je po tradiciji prvom čoveku ove beogradske opštine, Živoradu Milosavljeviću. Zaista jedan prelep događaj. Đura Prokić je bio poslanik u Republičkoj, odnosno u Skupštini Srbije, stare Srbije, koji je otišao u rat, a nije morao. Bio je patriota, bio je čovjek koji je voleo svoju zemlju, svoju opštinu i ovo je najbolji način da karate klub, Diplomatik, sportisti koji su danas ovde obeleže sećanje na taj lik. Sa druge strane, to je prilika da se takmičari pokažu posle svih ovih pauza koje su se zbivale zbog ove svetske zaraze, da im je stalo i do rezultata i do druženja. I mislim da brojka ova koja je danas ovde prisutna, oko 430 takmičara, 28 ekipa, takmičari iz naše zemlje, iz Crne Gore, je potvrda da deca vole sport, da je to prilika da svi oni koji se bave sa njima sportom, odnosno vezani su za sport, njihovi treneri, njihovi roditelji koji ih neumorno prate, da se okupe i da razmene iskustva i s druge strane da vide dok su deca došla. Upravo to, bolest se na kratko razdvojila, ali je sport i tu da spaja. Sport spaja na najbolji način, jer kad krenu deca ovako od malih nogo, baš mala deca, počnu da se druže, sreću se po turnirima, upoznaju zemlju, upoznaju i šire prostore na kojima se takmiče. To je nešto što je zaista jedna izvanredna poruka, nešto što treba gajiti, što treba dalje razvijati, a mi ovde u Sopotu nastojimo da omogućimo da se ovaj turnir održava u ambijentu kako smo to navikli. Puna sala dovoljno govori da se ovaj turnir izuzetno poštuje u svim krajevima naše zemlje. Pa zaista mi je drago da se poštuje, to je dokaz da klub Diplomati koji vodi Nikola Stevanović radi na pravi način, da razvija te kontakte sa klubovima širom ovih naših prostora i ova današnja poseta baš to potvrđuje. Opština Sopot je, nema sumnje, opština sporta, ali tako? Karate je tu jedan od vodećih sportova, ali ima tu još mnogo aktivnosti koje vi pomažete i koji vraćaju vama rezultatima. Pa jeste, mi ulažemo u sport onoliko koliko su naše mogućnosti, jer za sport treba imati talenta, drugo treba voleti sport, treba odvojiti dosta vremena, jer danas je vikend gde većina njih odlaze praktično negde da se odmaraju, a ovi ovde u znoju promovišu druženje, promovišu takmičarski duh i naša je obaveza da te stvari pratimo na pravi način. Tu je situacija i kad je u pitanju i košarka, i fudbal, i drugi sportovi koji su prisutni na ovim prostorima, rukomet posebno izražen u ralji. I mislim da ulagati u mlade je na najbolji način da razvijate svoju sredinu i razvijate ovde borbeni duh, razvijati patriotizam, razvijati neke zdrave njihove poglede u budućnosti na svet i na život. Zaista ovo druženje je mnogostruko bitno i svi moramo da ulažemo u to. Na što ste ovako posebno ponosni kada je opština u pitanju i kakvi su vaši planovi za dalje? Pa ovo je opština koja je u sastavu grada Beograda. Mislim da ovo što se dešavalo sa ovom koronom nas je sve malo probudilo, da počnemo da mislimo da ne može se sve rešiti u stanu u nekih 60-100 kvadrata, ko šta ima, ili 20. Počeli su ljudi da osjećaju potrebu da izađu na vazduh, da imaju prostor oko sebe i to je rezultiralo da ovde u Sopotu, a mi kao da smo znali da to praktično da ulažemo u tu oblast, u infrastrukturu, to nam se vraća gde mnogo ljudi dolazi i gde je ovo
čitavo područje gradske opštine Sopot eksplodirali kada je u pitanju gradnja. Mi smo imali u odnosu na 2018. prošle godine uvećan broj dozvola, ne znam koliko puta, 5-6 puta. A od jula prošle godine kad je špic, sad je uvećano više nego što je bio jul prošle godine. Znači ovde se dolazi zaista da ljudi hoće da grade, hoće da neko hoće od njih da živi ovde. Zašto to hoće? Jer imamo infrastrukturu, blizu smo centra velikog grada, obod smo, mi smo pluća ovde Beograda i ljudi su našli tu sebe uz sve ono što je izgrađeno da ovde investiraju i dobro su došli. A s obzirom da ste vi tu dugi niz godina, to znači da su građani opštine Sopot zadovoljni? Ja kažem, trpe dugo. Jesu, pa verovatno je rezultat njihovog zadovoljstva, jer te stvari koje mi radimo, koje radimo stalno, a to su putevi, to je vodosnabdevanje, to je gasifikacija, to su ove moderne veze, internet i sve ostalo, hoće ljudi kad dođu u seosko područje, a opština Sopot ima 270 kvadratnih kilometara, hoće da imaju sve sadržaje koje imaju u krugu dvojke. Mi smo to postigli, evo, ima sela ovde gde više ne možete da kupite zemljište, toliko je rasprodato, ali velika je teritorija, tako da imamo šanse za razvoj. S druge strane, mi nastojimo da pratimo urbanizam na pravi način, da i to što se gradi da bude u skladu sa urbanističkim propisima i da jednostavno ovo bude sredina gde će čovjek moći komotno da se osjeća, a ne da sede jedni drugima za vratom. Naravno, mi smo za jedan komfor koji ljudi teže da postignu bežeći iz centra grada i istrajat ćemo na tome. Pa evo, ja se pomalo osjećam i kao domaćin, iako moj klub nije organizator takmičenja, moj kolega, inače moj drug iz klubskih dana, karate kluba Sopot, Nikola Stevanović, organizuje ovaj turnir, karate klub Diplomatik i Nidža su uvek dobri domaćini i evo u Sopotu je okupio preko 400 takmičara, a karate klub Sopot nastupa sa oko 20 takmičara. Kao treneri smo tu Anđela Isidorović i moja malenkost. I šta da kažem, osjećam se fino, nadam se da će svi koji su došli, imamo i gosti iz inostranstva, da se lepo osjećaju u Sopotu i da ponesu lepe utiske. Sopot je grad sporta, a posebno karatea? Pa prvu saveznu medalju svojevremeno 1983. godine upravo je karate klub Sopot doneo, to je kata tim karate kluba Sopot na državnom prvenstvu tadašnje Jugoslavije, čiji sam ja bila član. I eto, moram da kažem da opstajemo 40 godina karate klub Sopot, a evo i Nikola, da kažem, dugo radi, tako da trudimo se da trajemo, što je najvažnije. Aca Ranisaljević ovde iz Komšiluka stigao iz Mladenovca, karate klub Mladenovac, uvek gost na ovom turniru, 16. put po redu. Pa evo da čujemo kakvi su utisci. Naravno, uvek je zadovoljstvo biti ovde, Nikola to zaista sjajno organizuje i ja koristim ovu priliku, naravno da mu se i zahvalim na dugogodišnje saradnje i čestitam na organizaciji ovog turnira. Mi naravno, obzirom da je to nama u komšiluku, nama je to idealna prilika da pogotovo ove mlađe takmičare dovedemo da probaju malo i neke nove kate i da ovi koji se nisu toliko dugo takmičili da evo ovde stiču neka prva iskustva. Igor Mitić, karate kluba Vitez, takođe prisutan ovde na turniru. Evo da čujemo kakvi su utisci. Sjajne, Nikola je kao i uvek odličan domaćin. Kao što znamo, jedinstven je u tome da
svakom učesniku pokloni majicu. Deca su veoma zadovoljna i ovde generalno svim uslovima, mnogo pehara, mnogo medalja, jedna lepa atmosfera i on nastavlja tu tradiciju sjajnih turnira. Pehari su lepa stvar, sastavni deo takmičenja, ali najbitnije je ono druženje, tako? Apsolutno, druženje je najvažnije. Jednostavno, kada dođe ovako veliki broj dece, onda je sve lepše, deca odlaze puni utisaka sa medaljama i peharima, ali kao što ste rekli, to druženje ostaje nezaboravni deo svakog turnira. Igor Krstin, nekada sjajan takmičar, danas ulozi trenera. Pa evo da čujemo kakvi su utisci danas 16. po redu Memorial Đura Prokić. Utisci su sjajni, turnir je fenomenalan, okupio je veliki broj mladih sportista. Ja bih hteo da čestitam Nikoli i celom timu koji je učestvovao u organizaciji turnira. Naši takmičari su spremni i očekujemo dobre rezultate za danas. Vidimo da vas ima dosta ovde, sudeći po ovoj slici. Jeste, jeste. Ovo je deo naše ekipe, ostali su na tribinama, evo sad će oni da siđu. Kod nas je uvek sjajna atmosfera, tako da očekujemo da se to prenesi na tatami. Hvala i puno sreće. Nikola Stevanović, glavni odgovorni urednik, po znacima navoda, čitave ove manifestacije, 16. put po redu, tako, u Sopotu, pa da čujemo neke vaše utiske. Ćao, Boki, druže moje, hvala ti što nas pratiš iz godine u godinu. Evo, po 16. put se viđemo ovde od 2005. sa pauzom. Poslednje dve godine, kao što znaš, 2020. i 2021. smo preskočili zbog one pandemije. Da, 16. po redu, Memorial Đura Prokić, turnir koji organizujemo u Sopotu, u opštini gde sam ja odrastao, gde sam rođen, u znak sećanja na predsednika i osnivača opštine Sopotu. Danas negde oko 500 nastupa, tako što je zadovoljavajuća cifra s obzirom na okolnosti. Da, malo manje, 400 i 450 nastupa, pa da, zadovoljavajuće. Moglo je to možda i bolje, ali obzirom da imaju druga takmičenja u regionu, kupovi za kadete, juniore i senijore su ovaj vikend takođe, odnosno sutra, i s obzirom da smo tek izašli iz ove pandemije, ja sam zadovoljan, nadam se da će dogodine da bude još i više. Ja pamtim ona zlatna vremena kada je ovde bilo preko 1000 takmičara, kada se radilo od jutra do mraka. Jeste, jeste. To su stvarno bila zlatna vremena kada su nam iz regiona dolazile po ne znam koliko, 5-6 zemalja i bivalo je. Jedne godine smo 2010. imali po 1000 nastupa, ali uglavnom su naši turniri bili uvek posećeni 700, 800, 900. Ja mislim da ćemo se vratiti na ta srećna vremena uskoro. To znači da se ovaj turnir poštuje ne samo u našoj zemlji, nego i šire. Jeste, ja mislim da ljudi vole da dođe na ovaj turnir, jer kako bi ja rekao, i uvek smo se trudili da napravimo ambijent svima, da deca, naši karatisti budu srećni i zadovoljni, treneri, klubovi svi, odnosno roditelji te dece. Kako smo to radili, uvek smo se trudili da sa velikim fondom nagrada i ovih nekih poklona da privučemo, i ostali smo i u tom pogledu verni tome, iako su neka teška vremena, ali smo izdvojili dosta da obradujemo naše učesnike. Opština Sopot, koliko smo čuli malo pre, je ponosna i na vas lično i na Karate klub Diplomatik. Da, opština Sopot, imamo izuzetnu saradnju. Mi smo ovde počeli da radimo 2002. Znači, ove godine nam je jubilej 20 godina kako radimo ovde. 20 godina, kuriozitet, je isti i predsednik opštine, duše on je više, 35 godina, ja mislim, ili tako nešto. Mi imamo sjajnu saradnju, uvek isprate naše akcije, pomognu nam, nije lako ovo organizovati samo od kotizacija koje se onda plaćaju, jer ako bi samo se na to oslonili, ne bi uspeli da ovo organizujemo sami. Kako Karate klub Diplomatik funkcioniše u ovim vremenima? Nisu laka, ali treba se snaći. Pa dobro, dobro, ide se to sve na bolje, radimo ovde u Sopotu, tu imamo sekciju, sigurno imamo jedno 50-ak mališana, kao što znaš radimo i u Beogradu, na Senjaku, tamo su naše klijentele uglavnom stranci, zato se i zovemo Diplomatik, deca iz internacionalnih škola, sve ide svojim tokom, uskoro pravimo letnji karate kamp na Zlatiboru, tako, zadovoljan sam i brojem naših članova, kao i
onim postignutim rezultatima koje smo ostvarili ovog godina. Šta očekuje polaznike tog kampa na Zlatiboru? Pripreme. Treninzi dva puta dnevno, zabava između toga. Zlatibor je naša planina koja je stvarno verovatno i najlepša u regionu. Ima mnogo toga da se vidi. Sve u nekom sportskom duhu i ambijentu. Ovo su nam, ja mislim, pa da, otprilike 17. ili 18. karate pripreme koje organizujemo, a već par godina već to radimo i na Zlatiboru. Najbitnije je da se deca druže i da zavole ovaj sport kroz druženje. Ipak je sport najbolja preventiva za mnoge okolnosti. Jeste, jeste, to ja uvek napominjem. Nije to što je karate sport iz koga ja potičem, ali to i jeste jedan od najplemenitijih sportova. Danas da ćemo videti na drugim nekim sportovima da se ljudi neretko i potuku. Kod nas nema, kod nas čas ili meč počinje sa poklonom, završava se sa poklonom. To je istočnjačka jedna disciplina koja u deci i u odraslima budi samo najlepše i jedno poštovanje. Tako da je, lepo si rekao, to je plemeni sport i vrlo, vrlo dobar za razvoj, za rast dece i uopšte. Ova hala, nema sumnje, polako postaje hram karatea, tako, 16. put za redom vaš turnir ovde. Ti si, pretpostavljam, emotivno vezan za ovu školu. Pa jesam, ja sam ovde i odrastao, ovde sam završio osnovnu školu, posle sam se preselio u Beograd. Ovo je jedna mala, ali lepa sredina, lepa u svakom pogledu, ne samo i u sportskom. Jedna sredina gde se svi znamo, ali iz dana u dan sve više i više se razvija. Vidim da ljudi prepoznaju ambijent sopotski i da se sve više i više naselja. Nije bilo lako organizovati sve ovo, vidimo tu pregršt medalja, pehara, majica koje ste podelili takmičarima, ko je sve pomogao samu organizaciju turnira? Da, nije bilo lako, to smo rekli već, pored opštine koja je pomogla, imamo i dva velika privatnika ovde, to je preduzeće Metalika i Prometal, koji su nam pomogli da realizujemo, pored opštine, ovaj naš, da kažem, poduhvat i projekat, jer je naš klub, naš turnir, ovaj turnir je prepoznat po tome što danas je retko da vidite, videli ste broj pehara koji smo pripremili. Kod nas svaka kategorija, bez obzira da li su to mališani i početnici u karatu, prvo mesto dobija neki trofej. Takođe, prepoznat smo tome i siguran sam jedinstveni u regionu, da za kotizaciju svaki učesnik dobije jednu poklon majicu na uspomenu iz našeg mesta, iz Sopota i na uspomenu na ovaj turnir. Tako da, ovom prilikom bi se stvarno zahvalio još jedan put opštini, predsedniku Živorodu Milosavljeviću, porodici Ivković, Dejana iz firme Metalika, takođe Ivkovićima iz firme Prometal i firmi ProInter koja nam je obezbedila prevoz za decu. Oni su obezbedili 4 autobusa koje su prevezli decu iz Beograda do Sopota, što nam mnogo znači obzirom da smo ipak mi prigradska opština.